nas i da li eventualne hladne noći mogu dovesti do toga da sa grejanjem krenemo ranije, da li je toplana spremna? Subotička toplana je završila svoje redovne aktivnosti koje su vezane za remont, tako da smo mi spremni, izašle su već hladne probe, znači sistem je spreman za funkcionisanje. Držat ćemo se uredbe, znači kada temperatura bude ispod 40°C, večer je uzastopno, subotička toplana će krenuti sa grejanjem, to će ovako biti u oktobru meseca. Cene vas ne interesuju. Cene ostaju kao što su bile iz prethodne sezone, u dogovoru sa lokalnom samoupravom, nećemo mijenjati. Znači, kilovat čas ostaje po staroj ceni od 5,13 dinara, kao i fiksni deo od 28,85 dinara po metru kvadratnom. Tako da, dogovor je sa lokalnom samoupravom, da cene sljedećeg godina sezona ostaju. Znači, samo broj održača i da li ima razlika? Pa mi svake godine povećavamo broj potrošača, ove godine preko 10.000